Ajme, pa diću ti sašu. Ako može, da se vrati. Što nisi išao na put? Kaže, ne danas, sutra. Odluka je naša, ne njihova. I onako i ovako mi ćemo da budemo krivi. Ako se ne vratimo da radimo. Pogrešan signal ima da nam okrenu leđa jer nas i navlače na to da kaže ne rade, nemamo zašto više da se trudimo da ih obezbedimo da radimo. Ako se vratimo, isto to može da se desi. Da se vratimo da radimo bez pare. E sad je odluka na nas. Da li ćemo mi da se vratimo? Neće. Ili nećemo da se vratimo? Ko neće da se vrati? Ljudi, ne mora da se vrati. Tu ima mnogo mladi, ima mnogo stari radnici. Dajte, nemojte za tri dana da pravimo takve probleme da sutra oni budu nama rekli vi ste krivi za sve.